Evo da pozdravimo sve, a posebno novosađene i da im kažemo da su došli dođoši, kako oni to kažu, zbog večerašnje bune protiv mafije, koja počinje u 7 ispred policijske uprave za grad Beograd. Tako da, koje je u mogućnosti, u blizini, volji, želji da iskaže opravdano nezadovoljstvo zbog onog batinanja Vučićevih batinaša. Dobrodošli večeras u Novi Sad. Za sve ove koji ne mogu da dođu, bit će live. Tako da, vidimo se tamo već oko 6:30, 6:40. Delite. Svako dobro.